I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip, ovo se stvarno opet dugo vremena, stvarno se izvinjam, stvarno sam u velikoj gužvi, nemojte mi zamerit, ja bukvalno čim budem imao opet konstantno slobodno vreme, izlazit će klipovi kao i pre svaki dan, ali jednostavno trenutno ne mogu da postignem sve, jer bukvalno odem na posao, odem na fakultet, vratim se, jedem, legnem da spavam, svaki dan mi bukvalno bio konstantno isti. Ali dobro, šta da radim, tako je kako, evo sad sam našao malo slobodnog vremena i želim da vam predstavim jednu novu igru koja je izašla, koju sam dobio od strane Computerlanda. U pitanju je novi Just Cause 4, stvarno odlično izgleda igra, ja nisam igrao prošli deo, tako da eto, ovo je bukvalno nova igra što se toga tiče za mene. U pitanju je, kao što možete vidjeti ovdje, igra iz trećeg lica, imate ovog glavnog lika Rika Rodrigueza, mislim tako da se izgovara tako nešto na španskom, portugalskom, jeli imate naravno ono puške klasično, bla bla bla, pardon, stisnuo sam jedan, ode na jedan da se otvori mapa, nego hteo sam da vam pokažem, znači imate neke tu razno razne puškice, bla bla bla, ono što je specijalno što se njega tiče jeste to da imate padobran, imate onda na dugme beše, koje, R, T, F, G, ne, umreću, ne mogu sad da se setim na koje dugme, da, na E, bože, na E imate ovaj kao gliding, kako se već zove, i ono što je cool što se tiče Rodrigueza jeste što imate onu njegovu prepoznatljivu kuku, mislim ko zna Just Cause, zna da on ima taj kao grappling hook. Bukvalno možete da se... Dobro, malo sam failovao ovdje. Možete da se... Malte ne ono kao Spider-Man otprilike, da se privučete gdje god poželite sa tom kukom i naravno nju možete da koristite kako biste ovaj... A sa kim se ovi ovdje fajte? Aha, sa ovima preko, ovo cool. Ajde da probam ja da odem. Da vidim šta se tu dešava pa da pomognem ovima malo, jer vidim da se ovdje dešava svašta nešto, a mogu da se dohvatim s ovom kukom, ovdje mogu. Tako da ću ja malo sada ovo da izbubecam. Naprimjer tako nešto. Da bi aktivirao ove, to je eksplodiralo. Fora u tome što ja ne znam jesu ovo moji protivnici ili oni drugi. Ja sam sad krenuo ove da rokam. Ovdje bi je još neki lik, ali ga sad ne vidim. Aha, to su ovi puci odavde. Dobro, nema veze. Uglavnom, što se tiče same igre, evo ovdje ima neki lik. Ovi preko su naši protivnici. Okej, ja sam se zeznuo. E sad, ovo je previše daleko, tako da ja sa ovim, nažalost, ne mogu da se... E sad već mogu, nisam mogao, jer mi nije dovoljno kao nabuđeno ovo. Kuka. Okej. Ovdje ih sad ima... E, mogu ovo... E! To lutko, tank! E, sada vas vidimo. Bom, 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 bom. Ne znam da li mogu da mi unište tank, ali definitivno će mi pomoći da ih poubijam se i da raščistim ovu gužu ovdje. Možda mi ti tu. Uhuhu. Znači vi ste ti koji me... E sad odakle me gađaju. Jesu me sad ubili? Ili šta se desilo? Može biti da su me ubili zato što sam previše naglo krenuo ovdje u tank na njih zilion. Ali dobro. Uglavnom, šta je sve to još što možemo da uradimo? Da, pored ove same kuke. Ajde probamo da nađemo. Ima dobrih auta, to sam primetio. Također, naravno, imate avione. Možete bukvalno ovako da se... Sad sam ja malo više ovdje bio kao Spider-Man. Možete sa ovom kukom da se popnete apsolutno gdje god hoćete.
Samo što ja malo treba da se izvežbam. Jer u nekim trenucima se skroz... Evo, kao što je na primjer sad. Se skroz pogubim. E, znači ovdje je fora da se kombinacijom kuke i padobrana vi možete najlakše, evo sad sam se popeo na ovaj dalekovod, možete popeti na neki deo. E sad ja pokušam da nađem nešto zanimljivo šta bismo mogli da radimo. Mada mislim da ima, sad ćemo da vidimo, ovdje ima neka track, ima neka misija koja je, samo da vidimo, u ovom pravcu. Tako da, ajmo onda na tu stranu. U stvari mogo bi sa ovim, ovo je brže. Ne znam šta bi trebao da uradim. Start behind the line. Sad ćemo da vidimo. Mislim da mi je najbolje ovako... Da, ovdje mi je malo nezgodno. Sa... Eto. Najbolje ova kombinacija padobrani... I kuka. Još uvek ne mogu da priđem. Ajmo kuko, ajmo kuko, ajmo kuko. Evo ovdje nešto ima. Uš, čekaj, čekaj, promašio sam. I ovdje. Uu, ima motor. Ajde, prvom nisam uzio nijedno motor. Malo onda sad kad smo već krenuli da se zezamo. Da se zezamo, pomožemo ako budete htjeli da odradimo neke misije neki drugi put. Mogu nešto na zemljaka? Ok, automatski ću na space iskočiti na padobran, mislio sam da ću moći nekako. Ok, na ovoj kočenje. Opa, može na zemljaka. Ladno isto vreme, mogu da pucam na zemljaka i mogu da... Samo što je malo zeznuto, odnosno teško je. Ladno isto vrijeme mogu da... Ako se ja malo ne uvežbam kako ide, zato što motor ide baš prebrzo. I sad se ovako zaletim samo... Ne, čekaj, hoćete se zaletim sa motorom? I da uđem tamo u one. Koliko sam primijetio? Mislim kad ga dignem da idem... Kako sam ja sad ovdje ostao živ, ne znam i sam. Ajmo gore, a moram... Odmah padobran... I okrenem se i... Bum... A ovi imaju... Zeznuta je stvar, što ovi imaju i tenkove, i sve ove. E, sad sam ga nao. E, sad sam ga nao. Dobro, ubio sam nekog. O, ne, umreću. Beži. Ok, ubio sam ih par i uspio sam da pomognem, što je super. Mogu nam upalimo da se... mogu, nice. E sad, ove su već palme malo daleko. Ajmo Riko. E to, znači mogu na S da ovako, vidi brodić, hoću da provam da vozim onaj brodić. Jahticu tu neku, kako se to vi zove. Ajmo, daj mi negdje bliže da mogu, opa. To još malo. Ajmo, daj mi da se privuče. Eto. Gospodjo, žao mi je, ali ja bih htio malo da isprobam ovaj brodić, ili kako se ovo zove, nemam pojma. Look, hold, switch,
position, exit, switch camera, ajde vidimo, znači mogu iz prvog lica da ga, nice. Iskreno, što se tiče same grafike, negdje onako, da kažemo odlična, ali evo, na primjer, što se tiče ove vode, ima tako neke stvari koje su, ne mogu reći, baš loše urađene, ali za neku ovakvu igricu mislim da jesu loše. I mislim da bi moglo mnogo bolje. Da bukvalno ovome, ono, ko je igrao tipa Far Cry 1 ili tako nešto, bukvalno mi na ovom izgleda, to jest na Far Cry 1 mi izgleda, bukvalno kao da su ono, ne znam, uštedili na nekim stvarima. E sad, to je možda i dobro, možda i nije, ne znam, pošto, na primjer, što se mene tiče, meni igra jako lepo radi. I tu stvarno ne mogu da se žalim, ovi su naši, aha, ovi preko su. Pa mogu ja da uzim ovo, ovaj machine gun? Ne mogu, ovo je zasijano to i oni se pucaju međusobno. Tako da... Ne znam koliko mi se... Koliko mi se isplati pokušavati, ja sad... Tu njima da pomogne nešto, ovi imaju dva tenka i zilijan tu nekih stvari. Jedino da opet probam da uđem u jedan od ovih tenkova. A ću mislim umreti dok ja uđem. Da, umreću. Neću, živ sam, ulazi. Ne, ipak ću umreti. Zašto ja moram biti uvek Rambo, zašto ja moram da uđem među njih 100 očekivajući da ću uspjeti da ukradem tank i da ću uspjeti pored toga da ih ubijem sve. Ok, ovi će liraj malo ovdje, mogu ja da sednem, ne mogu. Htedoh naručit neko piće, da ovdje što im je propao im splav, brate, fale daske, ali ne mogu da propadnem, zanimljivo. Zapravo ni ne mogu. Više da idemo ovamo. A ovaj lik stoji na vodi. Interesantno. Kako on sad stoji na vodi, da je meni znati. Gledaj ga, znači komotno lik stoji na vodi. Dobro. Vidi ga, i ovaj stoji na vodi. Šta je ovo si mogu da stoji na vodi? Oći ja da stojim na vodi. I ono vaci ovako space, i ovdje ima neki ovaj... Eee, viš šta je, dobro, ja se vežem za njega i onda me on vuče, hehe. Ali izgleda više nisam vezan za njega. To lutko vuci me. Ne ide mi nešto. E, sad sam ga uhvatio. E, sad ću ja vas. Šta je ovo sunce? Ovo je čamac koji se nekim čudom izbio na površinu, neko je produžio ono, bio je brži nego što treba, ali nema veze. Opet makar imam ovo da mogu da ih ubijam. Al fora sad, što će sad svi krenuti na mene. Ma da. Dobra. A ja ne mogu da se pomerim. Gde su sad, čujem da idu. Aha, evo ih jedni odavde. Helikopter, čujem ga, ali ga ne... fuck, ne mogu da dignem toliko. Ne. Tu mi stani da mogu da ti pucam. Ma, dođite bre. Aha, ladno mogu da letim, nice.
Uhvala, mogu na desni klik da skočim sa čansa, da si realan. Gde je sad ovaj? Ma, tako bre. Nećete vi na mene. Evo, ovamo neću, zato što tamo ih ima zelijan. Ne isplati mi se ići u tom smeru. Nema nešto što bi mogao da preskočim, neki stan da uradim, na primjer ovaj splav. Ali mislim da se nisam dovoljno... jesam. Ovo je naš helikopter, ne. Čekaj. Šta vi mene ovde gađate? Eksplodiraj danas. Dobro. Koji me puca? Ovaj me puca. To. I ovaj treći, gde je? To. E, sad ste... Ti si živ. I ovdje mi je... Znači, komotno pored njega eksplodira ovaj, brate, tank, šta je već, auto, tank, nešto, ne znam kako se zove to. I on je komotno i dalje živ, brate. Kao otporan sam. A, ovdje se vodi fight. Gle, ovo sad između onako. Dećete vi mene. Ono, pucaju se preko. Ja onako komotno idem između. Bilo bi fora sad ono u visu da me skine neko i da me raznese u param parčak. Ok, živ sam još uvijek, što je dobro. Ali ja ću pre sam sebe ubiti tako što ću se zakucati ovo nešto. Nego što će me oni ubiti. I bukvalno sad ja sa čance mogu da idem... Gle, ovo, izlazim odavde. Ne vredi. Ništa, vratio sam se bukvalno tamo gde sam bio na, malte ne, na početku. Kod ove misije. Šta radite vas dvojica tu? Wow, šta zdereš? Ja vidim motor, ovo je motor. Evo, ovo je nešto sam ozjebio. Ništa ljudi, mislim da ćemo ovdje da završimo. Eto, otprilike sam samo htio da vam pokažem kako igra izgleda. Nadam se da će ovo sve biti kako treba. U neku ruku je super, u neku ruku nije, može definitivno dosta toga da se popravi, ali zanimljivo je baš zbog toga što ono bukvalno možete da letite, imate taj hook, bukvalno ono Rambo u 30. veku otprilike, ono, znači sami ste malo te ne, ali imate i taj hook i padobre, možete da letite, onda bukvalno to vam definitivno neko puca. Vi pucate, e pa sad ću za kraj ću da vas raznesem, makar potrošio sve metkove, ako mogu uopšte sa ovom puškom. To dimište, e za kraj ćemo. Vidi, bežes. Okej. Za kraj smo razneli još jedan helikopter. Uglavnom stisnut ću od escape da mi ne iskače više ništa. Tako da može još dosta toga da se uradi, vjerovatno će biti nekih update-ova i slično. Tako da eto, ništa, neću da dužim previše. Da bi stigao još koji klip da snimim, da imate šta da gledate, jeli? Uglavnom, ako neko od vas bude želeo da uzme ovu igricu, ostavit ću naravno link dole u opisu, pa obavezno bacite pogled. Eto, kao što sam rekao, meni se fino ono vrti, što bi se reklo, nisam imao nekih problema, tako da verujem da i ukoliko imate možda malo slabiji računar od mene, naravno ako imate jači, imat ćete još bolje performanse, ako imate malo slabiji, definitivno će vam raditi bez problema. Tako da eto, ako vam se sviđa ovaj klip, bacite neki like, napišite mi obavezno vaše komentare, da ste vi igrali novi Just Cause,
i ako niste, zašto niste, ili ste igrali neki od prethodnih i kako vam se sviđa ovaj u odnosu na one, ili kako vam se sviđa ti koje ste igrali i slično, slično, slično. Tako da, eto, vidimo se u nekom narednih klipova, ide tada. Adios!